polovina je oktobra, a u Rađevini procvetale šljive, jabuke i druge voćke. Narod kaže, bit će jaka zima. Da ne bude hladno, pobrinula se jedina žena drvoseča u ovom delu zapadne Srbije. Žena drvoseča, neobično zanimanje. Kako ste se odlučili na taj korak? Život je čudo. Od 96. krenuli smo ovim poslovima da se bavimo. Ja i muž, svekar je umro, mlad, znači ostali smo nas dvoje sa troje dece i svekrva. Svekrva je ostala kući, gledala je djecu, gajila. Da bi izveli djecu na put i sve ostalo, da bi se stiglo da se uradi, morali smo da se bavimo i ovim poslovima. Znači život težak je, ali sve može da se uradi kad ima volje i kad ima sloge i dogovora. I odgajili smo decu, imamo troje dece, dve ćerke i sina, imamo četvoru unučadi, za svoju decu radi i ništa mi nije teško i ne bojim se nikakvog posla i nikakvog tereta. Samo nek mi Bog da zdravlje i snagu i sreću i slogu, znači ništa drugo mi ne treba. Vidimo sa motornom testerom baratate kao sa oklagijom za kolače. Šta je lakše, motorka ili oklagija? Čovjek kad ima volju ili žena, nije teško ništa. Normalno da je čistiji posao u kući i raditi mešnja, pranje i sve to ostalo nego ovo. Ali nekad se mora i ovo. Da li ste ponosni na vašu suprugu? Da, kako da ne, što kaže. Nema ni jedne žene ovdje u okolini da radi kao ona što radi. Rade normalno, ne mogu da kažem poljoprivredne poslove, ali ne rade u šumi kao ona što rade. Kad ste bili devojka, verovatno ste maštali da se udate u grad. Da li se kajete zbog toga što ste ostali na selu? Pa prvom da vam kažem, devojka kao devojka nisam ni bila, jer sam sudala u 16 godina. Mlada sam iz 8. razreda, završila 8. razred, udala sam se na selo, a nimalo se ne kajem. To je izuzetno retka i vrlo sposobna žena. U šumi kao muškarac, menja muškarca. Znači, u potpunosti, hvala Bogu da je takva, što kažem, sposobna i za traktor, i za cepač, i za testeru. Ona kad je u šumi, nema ni problema, sve ide kao ladna voda. Da li vam nešto nedostaje za rad u ovoj šumi? Radim sa traktorom koji je star 40 godina. Koliko zaradiš, polovina ide na popravku i na delove. Da bi mogli drugi dan da dođemo da uradimo ono što bi trebalo, što nam je preostalo. Moje sreći ne bi bilo kraja nikad u životu. Kad bi bilo mogućnosti da vidim jači traktor, jaču mehanizaciju, da imam ja, dok me noge nose i moj život i zdravlje, da imam čime da radim.